Sa mnom su Jana, Slaven i Anita, glumci iz srpskog filma, srpskog fanovskog Star Wars filma Breaking Point, Star Wars Story. Pa, kako da krenemo? Vas dve ste glumili Twi'lekinje. Dakle, to su oni vanzemaljci sa pipcima. Kako je bilo, pošto ovdje imamo dosta cosplayera na IGN-u, kako su bili utisci, kako je bilo raditi uopšte? Da li vam je ovo prvi put da nosite tolike kostime? Da, ovo je prvi put da sam imala uopšte prilike da radim nešto ovako. Bilo je jako zanimljivo i malo naporno. Ta maska je bila dosta teška, pa je si ograničen u pokretima, ali trebalo je vreme da se naviknem na to. Ali je inspirativno i zanimljivo bilo. Anita, kako je bilo kod tebe? Ti si na panelu rekla da si u jednoj sceni čak plesala sa zmijom, ako se ne varam. Kako je to bilo? Prelepo je bilo stvarno, evo osjećaj. Bilo je zanimljivo sa svom tom maskom, da, bila je teška i bilo je malo zeznuto, pogotovo što sam jedno 6-7 sati bila obojena u zeleno. Ali bilo je prelepo stvarno i sa tom zmijom i taj ples i ovo je zapravo prvi neki veći proces koji sam radila, kao trenutno sam druga godina glume i onda je meni sve ovo veoma, veoma značajno i stvarno prelepo. Slavene, ti glumiš Kesa Dasta, mlađeg brata. Kako je bilo biti mlađi brat Darka Ivić? Nije tako lako. Mislim, Darko i ja super sarađamo, ali uvek je to tako sa mlađom braćom. Uglavnom postoje neke nerešene stvari i uglavnom postoji taj neki rivalitet koji negde mora da isprave. Sad u ovom slučaju je priča još malo komplikovanija, zato što smo mi bili zarobljeni na toj jednoj planeti. On je otišao prvi, a ja sam ostao iza njega, tako da postoji ta neka klica zameranja koja se kasnije onda pretvara u taj neki otvoreni sukob između njih. Ali je bilo zabavno, stvarno. Ja nisam imao prilike da radim do sada na ovakvom nekom projektu. Drugo, Star Wars je jedna ozbiljna filozofska rasprava. Tako da, s obzirom da ja sam nisam neki veliki ljubitelj, mislim ne veliki ljubitelj, nego nisam pratio Star Wars, iako mi uvijek bio gotivan. Uvijek sam prevodio sebi stvari najviše na zapravo tu neku borbu dobra i zla i to je ono o čemu se radi u ovom filmu, a i deluje mi da smo napravili jedan dinamičan, zanimljiv, a po svemu sudeći nećemo se obrukati ni što se tiče ovih specijalnih efekata, što mislim da je u ovom slučaju konkretno jedna od možda i najbitnijih stavki. Ok, ti dobro si pomenuo, da li ste, eto, pošto si ti pomenuo, Jana, Anita, da li ste vas dve bili fanovi pre ovoga i da li ste sada postali možda? Ne, nisam bila nikada fan. Nisi fan ili nisi postala? Pa ne, mislim, ne mogu da kažem da sam postala fan, samo sam uživala zajedno sa svim fanovima, nekako sam skroz ušla u taj njihov trip, tog nenormalnog ludila koje vlada među tim ljubiteljima Star Warsa. I uspela sam zapravo da se ukačim na to i da sa njima doživim sve isto kao i oni. Da. Anita, za tebe isto pitanje. Pa ja iskreno nisam fan nikad bila, ali me fascinirala ta njihova fanatičnost ka ovom svetu stvarno. I da, mislim da ću definitivno da pogledam u budućnosti, da. Dobro, da polako završavamo, trailer je izgledao fantastično, specijalni efekti zaista deluju ozbiljno, kao da nije fanovski film, tako da šta očekujete, kakav će utisak publika imati nakon što gleda ovaj vaš projekat? Pa ja mislim da će im se dopasti, bili oni ljubitelji ovakvog žanra ili ne, zato što je ovo prvi put da se kod nas pravi uopšte nešto slično. I velika je postojala moja bojazan da će to onako, to je moglo da izgleda dosta jeftino i da onako izgleda možda banalno. Trailer je to opovrgao. Ja sam i gledala čak neke scene i potpuno sam zapanjena zapravo koliko to dobro izgleda. Da, šta onda očekujete, šta želite da publika, šta da ona ponese iz ovog filma?
Ja prvo želim da se nadožem ono prethodno i stvarno se zahvalim svim fanovima i svim ljudima koji su podržali ovaj film i koji su bili tu u tim nekim masovnim scenama i onako stvarno su se predali tome. A sa druge strane, drago mi je da smo konačno napravili nešto ovako, to delo je poprilično... Ozbiljno, profesionalno. Ozbiljno. Mi smo se trudili maksimalno sa naše strane. Ovaj jedan scenarij je onako sabijen u taj kratki film, tako da je poprilično sve intenzivno i mislim da će i u tom smislu da bude onako vrlo dinamično. Tako da eto, nadam se da će ljudi da obrate pažnju, da će da pogledaju, pošto generalno kratki film, a fanovski film kao nepoznata kategorija u Srbiji, nemaju kanale kojima oni mogu zapravo se promovišu ili da neki način dođe do publike. Tako da je ovo verovatno idealno mesto, a i verujem da ta neka fan baza Star Warsa će da izgugla već. Apsolutno, apsolutno. Kako je Steva rekao, premijera bi trebala da bude na YouTube-u do premijere epizode 9, kako sam čuo, 13. navodno bi trebalo. Tako da, Breaking Point da Star Wars Story 13. decembra najverovatnije na YouTube-u.